cena karte za tu vožnju je za decu 800 dinara, u toj ceni je uključen i paketić, a za pratioca je 400 dinara. Da li ima neko ograničenje za decu? Nema, nema nikakvog ograničenja što se tiče dece. Znači, samo je važno da bude neki pratioc, čisto da prati to dete, bude radi bezbednosti. Znači, prijavljivanje, imaju već naše reklame postavljene u gradu, prijavljivanje na moj broj telefona 0648947678 i na moj mail zoran.radovanic@raju.rs. Do sada imamo popriličan odaziv, znači već smo jedan voz pola popunili. Znači, prodaja karata i vouchera za paketiće počinje sutra u 8 sati, od 8 sati u stanici Kosovska Mitrovica Sever. Prodavat ćemo karte za oba dva dana, a onog dana 28. i 29. ujutro od 8 sati do 10.30, ako bude bilo mesta, za taj dan.